Nažalost, glumci su hrabri onoliko koliko im taj projekat dopušta, iako sad se budemo okretali tim projektima kojima hoćemo nešto da iskažemo i koji su u misiji, mi ćemo onda biti hrabri, ali zapravo naša umetnost ipak je negde, morate, to znate da je reditelj mnogo važan. Znači, ja mislim da mi ovde imamo jednog genijalnog reditelja koji je veoma mlad i koji zaista, ono, kako da kažem, je odradio ono što treba, tako da smo i mi, mi jesmo bili hrabri jer smo se jako trudili nekako iznad tako raznih uobičajenih mogućnosti, mi smo se svi potrudili iz te kuće da mi tu predstavu tako uradimo kako on želi. Ali bitna je njegova pojava. Znači, bez reditelja. Možda...